I Mlekara Piroćanci na ovogodišnjem sajmu sira i kačkavalja. Ajde da čujemo prve utiske o ovogodišnjem sajmu. Ovogodišnji sajm je izuzetno lepo posećen. Sviđa mi se sajam, sviđa mi se organizacija, sve baš na velikom nivou. To znači, ovo je naše prvo učešće na ovom sajmu, pošto mi postojimo od prošle godine. Tako da je ovo premijerno prikazivanje našeg sira u našem gradu. Učestvovali smo na sajmovima van Pirota, ali ovo je baš drago da i našim sugrađanima predstavimo naš kačkavalj. Kažete da ste prvi put ovde i da ste novi u svemu ovome. Ajde da čujemo nešto o samoj proizvodnji i šta sve Piroćanci kod vas mogu da pazare. U principu, kao mlekara smo novi, ali sa iskustvom smo poprilično stari, tako da u mlekara imamo poprilično veliko iskustvo. Ovo je novo objekat, nova mlekara koja je odrađena i koja se bavi izradom pirotskog kačkavalja po tradicionalnom načinu koji je onako poprilično stari, bez zrenje, bez temperature i sve. Tako da je cela ideja mlekara bilo vratiti tradiciju izrade pirotskog kačkavalja 100 godina nazad. Mislim da smo uspeli, zrenje je kačkavalja godinu dana na prirodnim uslovima, tako da su ovo već neke prve ture koje su dostupne javnosti. Organizacija ovakvih sajmova i sličnih sajmova doprinosi samoj promociji, je li tako? Tako, organizacija ovih sajmova je izuzetno važna da šira populacija i građanstvo dođe do informacije o nekim proizvodima koji su poprilično zatvoreni, pogotovo naš proizvod koji inače nemamo u slobodnoj prodaji, mi nemamo u prodaju uopšte, znači kačkavalj ide bukvalno u veliprodaji, većinom ide na tržište Beograda i da ide van Pirota.